sordu Murat. Da odrešiš kesu. Kesu? U redu. Već sam je odrešio. Milion sam već dao advokatu. A, to zaboravi. To ko da si bacio kroz prozor? Milion da zaboravi. O, majku mu. Advokati ništa ne odlučuju, čovječe. Oni se trude, oni ljudi rade, ali oni ništa ne odlučuju. A dobro, čekaj, ako sam ja tebe dobro razumeo, to znači treba podmazati sudiju. Prvo, molim te, izbjegavaj te mehaničarske termine, podmazati. Sudija radi čovjek po zakonu, njega kontroliše viši sud, to je ko je što. Aha. Da li si sudija te cepne dve, tri ili četiri kvrga, to isključivo zavisi od toga šta mu servira sudski veštak. Znači, i sudskom veštaku milion. Dva. Majko mu, Bože, ko mi utrapi vozačku dozvolu. Da ga ja nisam zgazio, po taj bi bre skočio sa mostom i prezoren. Njega ni Fanđa ne bi mogao da promaši. Čelom na šofer šagno ide. Srećna okolnost je ta što ja sa tim sudskim veštakom idem na pecanje. A pecate? Nedeljom kod Krčedine. Četvrtkom idem na rekreaciju, trče trim stazom. A sad prima mito? Opet on. Da li on prima mito ili ne prima mito, to ja ne znam. Ja mogu da probam zbog tebe, razumeš? Da, da. Da mu serviram to uz partiju bridža, igramo bridž. A, o bridž, a dobro, pa dobro, u redu. Sudski veštak može mnogo, čoveče. Skrati malo psihičku sekundu, poveća koeficijent reagovanja, oduze malo trenja guma, malo štrpne od ubrzanja i ti umjesto četiri dobiš dve kvrge. Samo dve? Pa recimo dve. Dobro, kaži ti meni ovo, a jel može taj veštak tebe da prijavi pa da mi nanese poslije još veće zlo? Isključeno. Ne može. Nabavio sam mladu specijale preko reda. Zato ja poturam glavu tamo gdje ne bi niko ni nogu, razumiješ? Zbog tebe, zato što sam i prijatelj, za neznatnu proviziju. Nego, hajde, hajde, idi donesti te dve cigle, da se ja bacim na posao. Jao, majku moj posao.